Ovo pesma nas vratila u mladost, kaže ovo ljudi. Pišu ljudi, odlična priča, ali i danas, kao što smo najavili, odličan gost, evo vidite ga u krupnom kadru. Ja neću ništa pričam, evo nek se on sam najavi. Jedan jedini doktor, Edis Fetić, zvani Edo. Edo, gde si doktore, stani? Nije Edo majke, nego Edis Fetić. Jedini koji je zbunio i Đedovića, i novinare, i ženu, i sve. I decu, i babu, i tatu, i babu, i tetu. I nas izbunio. Ako se slažete, ja pustim odmah režiju, ako možete, evo, ja sam spremio klip. Ja moram da pustim ovo. Znači, ovo je trenutak gde čovek, kao da je uradio kolektivni restart ljudi u Zadruzi. I univerzuma. Može. I ljudi koji su gledali u tom trenutku live. Ide. Jel vidiš ti svoj mozak? Ne. Pa kako znaš da ga imaš? E, kao da juče bilo, imali smo suđenje, Iva i ja. A ovo je kraj realitija bilo. Da, klanje, znači, bukvalno, ne znam šta je bilo, neka situacija, nebitno. I, brate, nešto Đedović, ovo ono, i Edo ga pita, Đedović, jel imaš mozak? Kaže, on imam. Pa kako znaš da, jel vidiš svoj mozak? Jel ima? Da, ne vidim. Ne vidim, pa kako znaš da ga imaš? Tebra, u tom trenutku. Kako suđenje? Tebra, to je sve potrebno. Meni je bila i omiljena ona kad te neko pitao kako... Kako znaš da ćeš ostati sa Draganom, kako imaš tu garanciju, kad si rekao ni ona beko mašina da imam garanciju na nju? Šta si rekao? Tako nešto si rekao? Ja sam... Nešto je bilo pitanje novina, ali nešto. Sad, to je nemoguće da bilo šta, ne znamo da li ćemo sutra izaći živi, da li su... Oni mi ozbiljno pitaju, jel ti možda daš garanciju da ćeš da budeš sa Draganom? Že, pa zna si, znaš šta se daje garancija? Bela tehnika, televizor i to. Ne mogu ja dati garanciju. Za nas brinja namještene daju garanciju, će da ti daju vreme. Da, čuti vreme. E, molim vas, ja mislim da doktor Edo zaslužuje da ide u pozdenji Mozart, ako se slažete. Samo Mozart. Da, da. Molim vas, sa nama je ozbiljan doktor, znači bez zebancije. Edo, izgledaš sveže. Izgledaš sveže i zadovoljno. Vratio si se sportu, vidimo na Instagramu, tenis. Posle 3 godine si igrao tenis. Je li to zbog Novaka ili... Pa da mu dam podršku. E, svaka ti čast. Pa, to je moj stavlja. Kako ga živiš, Edo? Kako životariš? Šta radiš? Hvala Bogu, uvek dobro. Ja se trudim da mi bude dobro. Ima posla, sve u redu. Sam sebi organizujem. Deca, porodica. Hvala Bogu. Super, hvala Bogu. Jel pratiš ove komponove za drugare? Ovo ludilo ne može se ne prati. Ja sam mislio da smo mi na Igori. Godinu, godinu, ovaj rekordi. Da ti stigla poruka, Edo, vrati se, sve ti oprošteno. Mi, stari zadrugari, često dobijamo takve poruke. Pa dobro, stvarno ovo što se sad dešava, ne znam šta može dalje. Šta kaže u Pazaru? U Pazaru? Pa gleda se zadruga. Da se sjeti ono kad te vide ljudi, te pitaju da se pomiriš sa ženom ili si s Draganom, gdje živi, šta se dešava, to me zanima, šta te pitaju? Pa mene svašta pitaju, moji odgovori nikad nisu... Čisti, uvek se... Uvijek ti daješ prostora. Nikad se ne zna, tako da... Ti napraviš, što bi Bora rekao, rimfle, kako je rimfle što može? Čekaj, Zlatibor i to, bio sa porodicom? Da. Sa ženom? Da, bili smo, baš smo bili na odmoru, uživali, super nam bilo. A Forik je onda ono, Dragani, šta je to bilo? Ajde, to nam ispriče malo. Pa dobro, to je meni presmešno, u jednom... E, to u istom trenutku kad si sa ženom gore bio? Pa, u jednom momentu mi je to preslatko, u drugom presmešno. Šta ti se? Na kraju je to šta god da je, kakve god da su poruke i šta god da je, to je bilo nekad. To je ružno da se iznosi. Što bih rekao naš jedan proslavljeni fudbaler, golman, oprostite mi moju ružnu prošlost, tako da ću se i ja sad voditi tim, svako svojim putem, a izbacivati bilo šta. Koliko god sam... A reci nam, se kaješ ili se ne kaješ za to ili... Za čega? Za čega se? Ja se nikad ne kajem u životu. Ja sam rekao, uvek se kajem, bolje da se kajem za ono što se desilo nego za ono što nije, tako da ja se ne kajem ni za što. To je moja odluka u tom momentu bila, pa kakva je ta kajem. E pa to je bitno, znači ne kaješ se. Nisi od onih kao... Kajem se sad ovo... Ma nik, što bi se ja... Sve za ljude, ja sam isto spazio. Ja sam sam odlučio, nije mene niko naterao, ni... Tako je bilo. Bilo lijepo dok je trajalo. Da, a demantovao si sve iz zadruge kad su rekli, Edo, lažni biznismen, ono, evo, ti radiš i dalje punom parom, evo, čime se baviš, možda kažeš slobodno? Pa, znaš što si doktor.
Pa, ne znam, provjeravane su firme, kontrolisano je sve, sve, hvala Bogu, još nisam u apsu, sve je znači ispravno rađeno, tako da eto, hvala Bogu. Bazen ti radi. Bazen radi, hvala Bogu. Još nismo otišli da obiđemo bilo koronu, doći. Čekaj, meni je sad ovaj, da li si probio onaj rekord od Novog Pazara do Beograda? Pa i dalje držim, 2.15, 2.20, to je to. 15-16. Alo, vidjeli to. Miće jedan. Znači, kaže jedan, 2.15. I Miće, ne može, kad? Znaš, Miće ono kad... A dobro, ja i on smo imali uvijek te neke konstruktivne rasprave koje su trajale od ujutru do popodne. Čovjek vozi 350 od Novog Pazara. Da, Miće je najjači kad mu tako kao, što je isto pitao, koliko ima stanovnika u Novom Sadu? Kad smo se dogovorili, svi dogovore da ima koliko? 700 hiljada. 700, ne može. Ne može da ima se, i on i to. A ne, Ede je bio najveći bok za odgovore novinarima, brate, i za gledalce. Ne, najjače je bila scena, ali to ja mogu vidjeti tim nekim perifernim videom. Na stolu je uvek šu gužva neka i ono kao Edo, ajde ustani i svi ono... Pa ja sam jedno čekao da Edo govori. Svi slušaju kakvu ću glupost da kažem. I svaki put si nas iznenadio. I samog sebe. Malo da se uvedeš u priču, čime se baviš, šta radiš, kako ide biznis, kojim se biznis oko mi je tajna. Pa hvala Bogu radimo i dalje ta osnovna delatnost su ti neki izgradnja tih sportskih objekata i stvarno ove sezone i nagojio sam se i nisam stizao da sebi da se posvetim septembar, oktobar, novembar mi je bio haos. Dole letnja sezona isto bila dobra. Sad evo upravo pričam, planiram tu otvaranje nekog hotela i nekog... U Beogradu? Da, u Beogradu i nekog ekskluzivnog hala, nekog ekskluzivnog restorana, pa eto bit ćete svi pozvani. Tu smo s ekipom da banjemo ovo ono. Da pravim, da se nastavi haos, tako da. Da se slavi, da se druži. Znači, vidiš relacija Beograd, Novi Pazar. Pa ja sam uvek, i pre 20 godina. Ja sam tu i trenirao sam tenis u Zvezdi dok sam bio, to je bilo još 97. 8. 9. tako da. Šta kažeš sad ovo, Nadal, otvaramo se put u šivu finale, pobedio Berrettini 3-1. Čeka Medvedeva, da će on kao da bude sad taj koji će prvi doći od 21. Grand Slam titule. Pa dobro, i da dođe tu su. Nije sramota što misliš da igraju tenis? Pa dobro, oni radi svoj posao, ne mogu sad, ja sad, meni kad god neko udari na Novaka, meni je sramota i žao za to što je dečko van serijski, ja uvek kažem, ako nekom treba da se postavi, treba da se skine onaj spomenik sa trga tamo, da se postavi njegov spomenik, jer on je nešto što je, znači gde god da odeš, da li otišao Kina, da li otišao bilo gde, Zimbabve, gde god se pojaviš, dovoljno je samo da kažeš Novak Đoković. Ti poznaješ Novaka? Da, naravno. I moj mali je sad tamo kod njega u akademiji i evo sad upravo Novak. Jesi igrao s njim tenisa? Pa jesam jako rano. 100% je dobio. Jako rano, jesam, ja sam bio u stari. Kakav doktor, znao sam, brad. Stariji sam puno od njega, tako da, ali je i tad bio, on je sa 13-14 godina trenirao sa nama od 19-20, tako da je van serijski. Ljudi, to što on postiže, koliko ulaganja i odricanja treba za to što on postiže, to nikad mi nećemo, običnim smrtnicima nikad to neće biti jasno. Jeste, evo mene zanima možda i gledalce, da li tvoja karijera doktora za međuljudske odnose, da li to nastavljaš ili si se penzionirao posle zadruge? Pa međuljudske odnose... Mi tražimo profesore koji će biti u školi. Doktor za međuljudske odnose... A dobro, ako vi organizujete, nije problem, mogu tu neku... Da uletiš, mogu neku katedru održati, to nije problem. I vodu sam. Da ule... A? Vodu za raj dano, čekaj. Da uletiš, čisto da daš neki savjet, zlata vreda. Naravno. Pošto posle tvojih izlaganja, retko ko je imao bilo što da kaže. Kaže, on je pokvario Miću. Da, jeste, ti si čak i, šta je bilo to kad si ga pokvario? Ne znam, nešto je Ana rekla, on je pokvario Miću, a meni se ne ulazi u razum, kaže, ma ne bre, Miće, uvijek to. Je, ali brate, sad bez jebanci, ja ne znam kad si ti iznervirao, brato, zato. Pa i imao je situacija. Pa gleda. Imao je, ali on to. Gledaj, sad mi se... Da se drao da nešto... Ne, mi sad svi vraćamo, sad svima je nama nešto tako bilo teško, bilo ovako, bilo onako, ljudi, ja za 7,5-8 meseci nisam dobio jedno pozitivno pitanje. Pogoću kad je poligraf bio, on je pokvario poligraf. Da, ti si poligraf. Evo, da, si zaboravio to. Poligraf, brate. Pokvario poligraf. A što si govoriš? Pa nema više, od tad više poligraf nije pokvario. Posle je moralo da se plaća. Da, bre, posle su bacili ovo. Kaže, ovi su nam pokvarili mašine, od sad se uvodi plaćenje. Sećam možda neko pitanje, ne mogu se setiti sad.
Pa bilo je pitanja, ne sjećam se. Nešto si rekao da si namjerno odgovorio tako da si znao da si... Da proveriš da li... Dao sam mu šansu, da, da. Šta je to bilo, boliš? E, nešto što je bilo istina, ti si slavao. Da, jesi prevario ženu pre Dragane i ja sam rekao da, poligraf kaže ne. Ti on je rekao namjerno, sam to rekao ništa. Ovo je najveći bok. Da, da, da. Ja sam zaboravio koji je ostari doktor bio. Ali dobro, ti si uspeo da, da eto, iz cijele te muke, ajde, nazovi, da budeš uvijek pozitivan i nasmejan i da ne očajavaš i da nisi imao te neke sad svađe, brutalne okršaje sa ljudima. Kogu god su ono, ti si odrom, pitanje za odrom. Šta, ono, dolazilo su ti stvarno kanal pitanje. Tebe izgleda samo, a ti porodica nešto rekla? Pa da, ja imam 40 godina, oni će meni u kuću uvijek da napljuju i da mi kažu sve najgore, ja ću da sagnem glavu i da kažem jeste u pravu ste, ali naravno, naravno da... Sad, mi pričamo, niko neće doći sres mene na ulicu i popljuvat me, to je daleko od toga nema... I onda svi kaže, moje, mene vo... neko će me voli, neko će me mrzi, ja ću da radim onako kako se meni sviđa, tako da... Da nije, nemam ja probleme, hvala Bogu, i posao mi je cvetam i... Ne, nego je bila priča ono kad si u zadruzi kao... stide se u Novom Pazaru, tebe, maj, ovo, ono, plastika, ono, znaš? Ma, zbog čega? Šta sam, šta sam, ne, šta ne, sam ja njima uro... Priča. Pa, znam, ali ja kad sam izašao, ja sam bio dole na suđenju i onda vidiš 50 ljudi, ljudi te tapšu po ramenu. Izašao suđenje, ja sam bio na suđenju, da. Suđenje, bre, da. Čovjek, i onda sam video da nema onda... ništa. I onda... Suđenje je bilo zato što si pokvario poligraf ili za... E su te tužili ovi poligrafisti licencije? Pa nisu, verovatno sam bio u pravu. Čovjek im uzao licencu taj da. Da. Lada odgovora kaže, da li si prevario ženu kod Dragana? On kaže, e, da, da. Ovo što odgovor je laž. I on kaže, e, to sam namjerno da vidite, evo, da, da ti da, si šti. Bog te, ne, ja da poligraf. Pa samo da vidimo da li radi. I posle toga, poligraf 10 soma. Postoji spadno, pa treba. Pa digao sam u cijenu, šta hoće? Ti digao si mu cijenu. Tebi treba sada platiti. Pa ja treba da uzimam procjene, to ti ide sam. Da, znači kod za drugara objasni deset. Treba da se zove edograf. Ne, bila, tu sam bio, bio sam, aj sad da kažem realno, bio sam malo nervozan na tom prvom pitanju oko nasilja. Znači, da, bilo je prvo pitanje, je li nasilnik? Nije, nije bilo, znaš sad tu nije. I onda sam ja udario kontru svemu. Ali kakvi sad odnosimo eto s Draganom, ona je našla novog momka u vezi? Pa nismo, nismo u kontaktu, svako svoju, ja se generalno, generalno se ne miješam u veze. Ni da, mi smo onim porukama vidjeli, to smo i ovdje čak puštali smo i čitali smo o tome, da si ti rekao pravit ćeš me od blata, ne radi to. Na šta si ti to mislio? Šta je loše radila? Nećemo tim porukama, sad nisam baš siguran koliko su ovaj validne, ali ajte. Misliš da nisu? Pa ne znam, ja sad mogu da napišem da mi piše i Jennifer Lopez, da je memorišem tamo i jebi kako da... To su ti odgovori. Ali imaš sad neku devojku da se miriš sa ženom? Kako je tvoj ljubavni status? Miriš sa devojkom sa ženom ili nalaziš neku novu? Imaš neku novu curu? Ja to ne tražim, to ako se desi, desi. Ako se desi, desi, pa da. Tako da, da mogu da kažem da sam stvarno prvi put, mislim prvi put, u glavi, u srcu i pored mene je osoba koju, s kojom sam srećen i koju volim. I kad nađem taj to, svoj neki mir, onda... onda... Ti, to si sad našao? Imaš to? Da, to sam imao ja uvijek. Ja nikad nisam bio bez toga. Čim nešto tu uhvalio, to troje, ja onda bežim. Tako... Čekaj, to znači si pomirio sa suprugom? Pa, ja, se, ja uvijek kažem, ja se s njom nikad nisam ni svađao, ni bio, da, ni tu. Dobro, kad si imao da vremena se svađao. Tako da... Kad si imao mi... Evo i poligraf je dokazao da nisi varao, mi mogli da vidimo da si ti svađao sa ženom nikad. Naravno, naravno. Tako da, da, hvala Bogu, to je žena koja je rodila, najbolja osoba koju sam ja upoznao u životu i žena koja mi je... I koja je ostala dosledna onome. Ono, ja sam 3 godine već se vodi ta polemika, nikad žena nije davala izjavu, ne želi da bude... A popularnija od tebe bila kad si zašao, kako si se nosio s tim? Pa ja volim kad su popularnije. E ti je rekla kao, pa ja sam sad popularnija, tebe i bez zadruge. Ma nije, jebala mi mater. E, ja sam u eto, jednom tržnom centru upoznao sam ti i majku i sestru, stvarno su divne, evo, pozdravljam ih sigurno ako nas gledaju. E. Ovaj, i ono, meni malo bilo glupo i pitam, pa kako Edo, kako žene, kako devojke, znaš, ono. Ja, Boro, izvini, brate, ja sam ih sreo. Da, pa svi su... Sreo sam ih, bre, snimali smo nešto, Panda i ja. Aha. Da, da, da. I sreo sam ih na trgu, ja mislim. Da, oni se ja, pa to je normalno. Evo, pozdrav za njih, daj, ostavljamo stvarno kulturi, jako javno su prižijeti. Nisam mogu da ih prepoznam odmah. I u leto smo upoznali isto tvoju... Pa za to i priča. Da,
Aha, kad pa da, ja da, vjerujem, da. Pa zato i pa da, da, jeste, to, na to misliš. A eto, ti dalje ljudi ono, kad te vide, kad te sjeti, mi smo vidjeli na letos na moru kako je to, čak smo sešali da naplaćujemo... Na smo zajedno bili. Da naplaćujemo slikanje, ljudi i dalje osjeća se slikaju sa tobom i sa Draganom i tad se, eto, u toj situaciji bili zajedno. Pa gledaj, znaš kako sad, kad pogledam sad neke, malo mi to pravi sad i smeta. U principu nisam ja zvezda, niti sam bio zvezda, niti ću biti zvezda, ja se ne bavim zvezdama. Tako da, Nisi astronaut. Da. Ali, jednostavno nekad volim taj svoj mir i volim, zbog toga sam se najviše i povukao. Ali evo, ne možeš sad, ti radiš neki, bavim se nekim biznisom i onda moraš sad ljudima prepoznatljivost. A dobro, ti si u reality ušao više zbog ljubavi, ti nisi ušao zbog popularnosti, zbog novca. Koji je tvoj primarni cilj bio eto ulaska u reality? Jo, Mico, ja to i dalje sebe pitam šta mi je to znači. Imam ja taj neki ludi, bolesni inat, kad mi kažu ne smiješ, ja ti pokažem da smijem. Bukvalno ja sam na potpisivanje ugovora došao za sat i pol iz pazara, odmah potpisao. Za sat i pol? Kako sad za sat i pol, bre? Bio sam pavošli mirno. Reći to, Mići. Pavošli mirno, lepi Mićo. Eto, ako neko gleda novinara, nek prenese. Sačuvajte, sačuvajte Miće kad izađe, ja mu pokazujem tamo kad ih budemo čekali. Pokazujem ovo. Može helikopter pa ne, čovjek. Bila je neka frka, bio sam besan, jel smiješ, jel ne smiješ, eto ti kad bi smeo, ti bi i na to čikanje me uvek, i tu kad napravim, u toj brzini pravim te neke gluposti. Čekaj, to, ti zadruga donala minus ili plus, ili dobro ili loše? Pa nemam, kaš, vrijeme će... O čemu će da je pamtiš? Jo, ja se ničega ne sećam. Druže, znaš kad odu ono u vojsku ljudi, ali ozbiljno ti kažem, ja nisam bio u vojsci, ali sam to čuo od Vinka. Kad odu, druže, onaj dan kad iskoči iz one kapije, on se, ja se tamo, sad kad mi kaže... Sad mi dođe da reži, nađem jedan snimak da pripreme da se prisjetiš malo zadruge. Pa ne, ja se setim kad pogledam, sad kad vi pričate o tome, ja znam sve od Vinka. Šta ću da vidiš? Ako može reži, eto da spremi za drugoviziju Mate i Jede. Meni je to bilo najjače nešto. Da, to je bilo. Kad si, to si fenomenalno odradio. Ja i dalje ne znam ni jednu rečenicu o tebi. A znači, ja sam učio, druže, ja sam se trudio, 3 dana sam ja učio. A još si učio francuski u školi? Ma, učio francuski, žumapel, kumapel, ti, ne znam ni kako već. A to je bilo u 5. razredu. Ali ti kažem, ja se i dalje ni jednu jedinu rečenicu nisam, da li meni zadruga isprala mozak, ili kažem, uvek kažem na ova sranja da me Bog oprosti, znači, tačno tamo sam imao presek do neke godine dok nisu izašla ova sranja, ja ih uvek tako zovem, izvinite što smo u dnevnom terminu. Dok su oni postali pametni, tačno one informacije koje sam naučio pre njih, te informacije koje sam naučio pre njih, mi i dalje stoje u glavi. I normalno. A posle ovog, više ja nijednu informaciju nemam, jer sam se jednostavno opustio, kliknut ću na Google. A kad si ovako po gradu, eto kažemo po pazaru i tako gdje god, uglavnom, kad te ljudi pitaju, šta te prvo pitaju za zadrugu? Pa jel sve isto ko što jeste, jel ono namešteno, sad mi uglavnom pitaju šta rade Dalila i Dejan. E, pa za to te pitam. Oni te pitaju šta rade oni. Šta, jel ovo normalno kao... I na čiji su strani uglavnom? Pa sad realno ne može niko biti na Dalilinoj strani. Ja uvijek to kažem. Ti je razumeš? Pa ja sam bio i jednoj, i u drugoj, i trećoj situaciji. Bio sam u situacijama koje ona neće nikad ni biti, ali ja nisam ta osoba koja će podržati, sad svi napadaju da i ja, znaš, na Mekotu je lako, ja ne mogu da podržim to što ona radi. Ali ne volim kad je čoporativno napadaju svi, pazi, žena se pogubila definitivno. Sad ja uvijek kažem da sam za bilo kog tamo i dok su bili sa nama u sezoni, za bilo kog za Dalilu bi rekao nikad u životu, znači toliko je držala ga. Ona je bila u toj sezoni kad si ti bila. Da, bili smo jedno 2 mjeseca, da, možda i dok nisu izašli. Za nju nikad ne bih rekao da će to uraditi. Je li veruješ da si zaljubila u cara? Da, vi ste se svi družili. Pa jesmo u nekom momentu. Gledaj, sad... Ne znam, mislim da nije. Mislim da se malo zaigrala. Mislim da... Što sam siguran, mislim da ne voli Dejana. To je sigurno. A misliš, ko ima veće emocije, car ili ona? Jedno prema drugo. Meni djeluje da ona ima više. Mislim da ona ima veće emocije prema caru. Ja mislim da se car zajebao. Mislim, pa ne zajebava se on, ali jako dobro. Ali nije zaljubljen. O zaljubljenosti tu nema ništa. Možda pravo pitanje za Edu, ko ima veće emocije prema kadru od njih dvoje?
Pa gledaj. Znači, u aktualne priče. Gledaj, ja sam... Oboje. Dalila je ušla, ona je izašla iz trojke zbog toga što je izgubila kadar. Ne moš ti meni pričat... Izgubila koče, izgubila je... Ne, izgubila je kadar. Izgubila su Karića. Pa sad kad pogledam, možda bi to uradila i sa Karićem. Ali bi opet uradila zbog kadra. A tad me nije niko mogu ubediti. Kva je zaljubljena družav, igra igru. Ja sam to bio ubeđen. Sad kad vidim ovo, vidim da je spremna na sve zarad tog kadra. Znači, ona, pričati. Ona uživa u tome, oni su ušao je sad Nenad i Taran, povela se malo priča oko njih. Ovaj odmah legao druže na krevet, ne može da ustane dva dana. Ko? Filip Car? Bio bolestan, druže, nema ga dva dana u kadru, on leži, ne ustaje. Dalila odmah traži da li si se pomirio s Dejanom, da li si se... O ljubavi ne možemo pričati ni s jedne ni s druge strane. Ne možeš ti mene govoriti ljubav, ja bi se pomirila pre dva dana s Dejanom, pa bi se onda vratila Caru, pa sad opet bi ovako, onako... Te instant ljubavi, ja u to ne verujem. Aj, molim Teo, mene zanima tvoje mišljenje za ša. I poslije za Mensura i sin si jako dobar bio. Ja ša obožavam, brate, ali opet pravi sranja. Mene zanima tvoje mišljenje, brate, u celoj toj priči. Šta je to tu? Pa čovjek je... Jel emocija, jel... Čovjek očigledno ima ogromnu emociju, ali to nije emocija zrelog čovjeka, nego tu negde četvrti, peti razred, ajde ne kažem šest... Srednje škole ili... Ne, osnovne za jebava srednjoj školi smo se ženili, pusti me te priče. Znači, četvrti, peti razred osnovne škole, kad ono, bukvalno, ne znam, ne mogu da shvatim, pre neki dan i u radiju, on kaže, druže, ja tebe ne volim, s tobom sam samo radi nekog mira, on kao, ne brini to, ja nju ne volim, ali sam s njom, mi možemo da se ljubim. A evo, sinoć izjavio, jučer kad sam gledao, rekao je da njihova veza kao nema ljubavi, ali kao, kako je rekao Mikio, čekaj, Mikio je rekao, kad gradiš kuću, kao imaš kuću, jesi gledao to? Da, to sam čuo. Ja je rekao, imaš kuću u staru i polako je renoviraš. Da. Kaže, tako je naša veza. Da, rekao je da su oni odlučili da će da renoviraju kuću. Stvarno to je? Da, imaš staru kuću, tako je dao primjer, imaš staru kuću, uronulu kuću, ima temelj i ti je sad renoviraš, tako je njegova starina veza. E, oni su krenuli. Da li misliš ti da može da se to renovira? Pa gledaj, ja bi to pre srušio pa krenuo iz početka. Pa to oni rade, možda temelj mora da ostane. Nisu oni ništa srušili, druže, oni dalje isto rade, šta su oni tu srušili? Podar možda kreće, pa sad rade PVC. Zamazuju, PVC. Možda se zamaže, naravno. Kakav doktor za međuljivski odnos je, brate, ja ne mogu. Ba, mislim, ša, nikad... Mislim, ajde, mi smo rasli uz tu njegovu muziku, pa da kažeš da nekle... Ja si generacija skoro je. Da, on je stariji možda par godina, ali sam ga smatrao za ozbiljnog čoveka. Ovo što ono, ne znam. Možda ja nisam ni ja, i ja sam imao neke gluposti, normalno svi, ali da ti to nastavljaš, da ti se to dešavalo u druženju. Ja sam stvarno verovao da će da uđe u ovoj sezoni, da će da iskida sa sprnjom. Krenuo je dobro. Krenuo je, vrhunski je krenuo. Druže, on je... 4-5 mjeseci koliko traje zadruga, on je slao tamo poklone. Da, a to je on slao sve. Da, bre, jebote, da ne veruješ čovjeku koja budaletina. Ne. Realno budaletina. A ti kiva nešto na njega zato što ima neki ono sa Draganom? Ma nisam, meni jasno. Da, spekulisalo se o tome da ste se vi u stvari posvađali jer se Dragana pozdravila sa ša na rođendan, to jest na otvaranju onog kluba, što je već bilo. Ja sam bio tu, novinari su bukvalno čekali, brate, da se oni zagrle ruku i šta je već bilo, ništa nije bilo, ali jebi ga tako. Ja to znam, ali ja sam pre svega, ja imam čerke, imam sestre, imam majku, hvala Bogu, ja sam zaštitnik žena. Ako te ja, druže, štitim, znači ako ti znaš da će da se nešto napiše o tome i da novinari čekaju prvo, ne odlaziš tu. Ajde, nema veze. Otišla je, ti znaš da smo zvali na video poziv, su te me zvali, ti čuli smo. Sve okej. Znači, ja nisam neko ko će nekom bilo šta da brani. Ali moraš da čuvaš sebe. Znaš, šta će meni sutra u novinama da mi izlazi? Evo je ona, znaš, bije te neka loša reputacija, ja pokušavam da je sklonim s tebe, ti pokušavaš da je nučeš. Pusti me te priče, znaš. Nije, ne mogu ja biti ljubomoran na ša, ni na bilo koga, ja sam neko ko zna koliko vredi, ja sam generalno... Znači ti ne želiš da ona bude u tom košu, u tom krugu? Ne, ja želim, budi ti gdje god hoćeš. Ali drži do sebe, ne volim dostupnost. Budi malo nedostupan, znaš, ako vidiš da nije to, skloni, znaš. Sad,
se ti pre tri dana pljuješ po njemu, on pljuje po tebi i sad se mi tu pozdravljamo. Ja to i tamo nisam mogao nikako da opravdam, ja nisam mogao da opravdam da danas popljujem nekog. Ja s kim sam bio loš, ostao sam loš, s kim sam bio dobar, dobar sam. Ja sam te pominjala često u Zadruzi četiri pozdravlja i tebe i Dragana, zato što sam baš voljela da se družim sa vama. A idemo mi na jedan pregled noći za možda gledalce koji su sad probudili, a i ti da vidiš što su to za drugari radili sinoć. Ajmo. Jedan sat, 28 minuta. Moja Barbie, voli shopping, skupe stvari i tavari. Ljubila sam se s Dalivom, ne zamaraš me. Jo, ja sam pijena. Ja neću moj. Strašno. Šta strašno? Ja moram par nekako se zarade, šta je s tobom? Kad mi zapravo sam se pijena, ne. I im objašnjam da sam ja prošle godine zaradila pare koje uzimam ove godine. Oni ne razumeju. Ja da sam, ne slušaj tebe. Ja ovo ima na YouTube-u. Jesi nisi zajedna? A? Jesmo u vezi? Jeli? Mi smo svašta nešto. Jel smo u vezi? Što mi ljubiš? Jesmo u vezi? Mi smo svašta. Iskreno me vlada. Ne, ona tebi, ne, bravo. Ne, pričajte po čopu. Ona tebi, znači, nabrala taksativno stvari koje se rekao njoj i posle toga ona sa nju vezu. Pita da li si normalna, prevod. Pote pita. Nisam normalna. Neke stvari koje zove... Ovo je... Ja sam tu više htjela da mu nabijem krivicu za te neke ružnu reču koju mi je rekao. Nije to bilo kao da je njemu nabran, zašto je on nevrlo. A što kaže Nenad... I onda, to nam je Miki rekao, ako ste već prešli preko neke stvari, ne spominju se te stvari koje su gorele u svađi. Ja kažem, znam, Mika, meni dalje bole neke stvari, njega bole neke psovke, to je to. Sad je bio na reklama nasmijen. Ja dolazim u dilemu. Ja nisam bio nasmijen. Ajde što se tiče njega... Imam ošaj oko da Tara ovo sve rade da bi ga najstrašnije ponizila. Neke stvari se ne rade, to je to. Oni prave ozbiljno. Ne, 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 ste pričam sa Anđom o Ani. Ono što si video da priča sa Anđom nego ko Milica što je sakrila mensuru da je pričala sa Anđom. Milica nije sakrila, Milica nije sa mnom pričala o meni. Ne, s tobom, s Anđom. Milane, ne, to je bio sad reklamamo. Ja sam sedela tu, jer me boli stomak. Anđelo je došao, pričali smo o klipu koji je pušten sa mnom. Znaš koje scene, te ono kao ja da gledam tu, ja te pore. Meni je ono, treći razred, osnovne školice, a meni ne prija to. Meni to ne prija. A onda da ko će da krije nešto tebi ili ja, mi ne bismo, ne bi tu. Meni to ne prija. Šta ti ne prija, pričamo o Ani, šta? Ma ne, meni ne prija to, uopšte ja sam takav čovjek. On je sam najiskreni, surovo iskreni. Zamisli ja tebi malo prije da se neku ne prijem i da kažeš za Anu da je ona lepa. Pa ne prijeti, ja ti nisi bio druže sa Anom, uopšte, ja sam stavio do danas bio. I ti znaš da mi neke stvari... A ti misliš da stara onda, šta je problem? Pa nemoj ispoštovanje prema meni. Hoću, zato što pričamo o Ani, brate. Ne, ne, pa nemaš poštovanje prema meni, okej. Kako nemaš poštovanje? Nemaš, Anđelo. Zbog čega? Ne rade se to. Ovdje igraš dvije. Šta se sad desi? Brate, ali ja tu ne buvam, šta? Ali Tara, to hoće, nek radi šta god. Ja ću raditi svoje. Sad ćeš videti tek šta ću raditi. Tako da opuštujem. Dobra, to ne daj za pravda, ja ne sam s njom pričam o nekom petom. A meni smeta taj odnos, znači, iz nekog poštovanja prema meni, ti bi trebao ispoštovanje prema meni da skapiraš da mi smeta. I to je to. E, to, ispoštovanje neko, pošto ja tebe poštovam. Ali ispoštovanje prema tebe treba bi neko da ti je skine se oči, da ne se ponižavaš. Ali ako... Ša! Pa ja to znam! Ša! Pa ja to znam! Ša! Pa ja to znam, Mićo. Ona to namera. Ja tebi kažem, ti ispoštovanje pre meni treba me pustiš starom jer je ona dobra sa mnom. Ne, ne možeš. Ona je sa mnom bilo veze, imali smo sve. Znaš da mi smetalo uvek. I ako mi poštoš, pošto. Ako ne, ne moraš. Ne biti. Ali Tara ne radi to. On ne radi to, ali Tara ima razlog. I zato kažem, meni smeta. Ali ja bih ti prvi rekao, okej, ja tebi kažem da ona to radi da bi se ja kao nervirao ovo. Ako ti ja kažem da znam. Ja sam njoj prišao i pitao za... Pita i Miću, meni to smeta. Ali ja sam njoj... Ali kažem ti, meni stvarno smeta. Iskreno.
Ja kažem, meni su te stvari... Jer ja iz poštovanja stvarno ne radim neke stvari i sve to stoje. A Tara i tekako zna šta meni smeta i tekako se trudi... Anđelo, molim ti, reci mi da sam nešto uradila. Užasno, meni ovo bode oči, nervira me i to je to. Ja sam iskreno, brate, nema šta lažno. Imam neko ko se meni sviđa. I zna Tara da mi to smeta i opet isto. I opet isto, ali opet. On je ljuti na Čormar, ga Čormar kao i isto. Je moguće da si toliko ljubomoran na Anđela? Jel' tako je? Pa dobri ste, ste dobri vas dvojice. Da ona radi namerno to. Evo ti, pitaj Miću. Jeste dobri vas dvojice? Da, sad me vreća, razumeš? Ispoštovanja, ako zna da mi smeta ne... Mamo, razumeš? Ja ne mogu to da podesam da mi je zapadno nekom u glavu. Zato što ona namerno. Ja to znam, ja sam kriva, ali ja ne tolerišim uvređanje i onda gubim honorare, kapiraš? To je pojenta te priče, neću tako mi pare. Jebi ga, onda završi svaki odnos. Evo, završila sam, šta je radila reklamama. Nemoj da se ljubiš sa njim onda. Meni to smeta. Ne mogu, da te nerviram ti više na ne radi on ništa. Ne, ona zna da meni neke stvari smetaju i te stvari... Dečko, nisi mi dečko, ne volim te, ostavi me! Pa boli me k*** za tebe. Šta mi zameraš? Ne rade se te stvari da kao mene iritira. Šta se ne radi, ne volim te, nisi mi niko i ništa ne radi, što ne bi pričala sa Arkom. Ne rade se te stvari. Zato što se ne rade iz poštovanja. Marko, to ne tvoj princip, ja sad, Marko! Ne rade se iz poštovanja. Ne rade se iz poštovanja. Marko ti je malo pre... Đedoviću, pojenta priče, da se meni zamera što sam ja na reklamama pričala sa Anđelom i nismo zajedno. I dođi stavi ispred mene da ja gledam da se nerviram kao, znaš. Kućite me, ono mi prebacio da me ne bi vrezao. Mislim, to su te jadne koreke kad je došao. Marko! Marko! Ali ti si njemu Marijanu i on tebi Anđela, vi niste normalni oboje. Komu zameri Anđelu? Marijanu! Sad smo bili zajedno, sad nismo. Šta mi zameraš? 2 sata, 11 minuta. Pusti sad, imam lijepo. Šta se dešava tamo? Pukla se djevojka, lijepo se, opukla se lijepo, pristojno. Kaljina, otoplila se lijepo u onoj sako. Ona otišla žena i stjepano se obukla kratku majicu, neku kožnu. Em je prvo hladno. Drugo, ono kako si se obukla kao sa štajge. Zašto on tebi sad ovdje ljubomoriš? Pa nije ovo ljubomora. Nego šta? Nije, drugačije ljubomora. Šta, pa ko će gledati tvoje usko? Ma ne, ja prvo uopšte, pritom sam mu rekla da to uopšte... To je on tako video, da je to... On je video da sam ja tako htjela da se istaknem i to je to uopšte, to nema veze s vezom. Raspravljali smo to sinoć, tako da bespotrebno je. Nije ljubomora, drugačije on ljubomoriše. Ovo je samo... Pa šta je ako nije ljubomora? Pa... Ne, daleko od toga. Ne, da ti kao pomoć da ti govori koja je jednostavno, šta loša. Jednostavno, nije ispravno to što sam uradila, smatra da... Da ti misliš da nije ispravno ili ispravno? Ma, sam, naravno sam da misli da je ispravno, čim je to uradila. Juče sam ja njemu rekla, ja ne razumem šta je tu loše. Nita. On misli da sam ja htjela da istaknem zadnjicu ovo, ono, uopšte to nema veze s vezom, ali... Nema tu šta se komentariš ovo ljubomora, nije to, smo raspravljali juče isto, sinoć za stolom i to je to. Zašto tebi smeta šta ona radi? I to što kažeš mi, ona, u pravu si. Ali ne, ajde daj mu, jedno mi odgovor makar. Je, evo, ja izgleda ođe ne znam da govorim kako pa ti okolišaš i ne kažeš nikad. Što ne kažeš, ja nju volim, ja ću biti s njom, hoću da je dovedem u red da bi bila sa mnom. To kad ja budem... Samo je to logično. Pa ne znam kakav red. Dobro, ja kad stvarno budem tako mislio, onda ću to i reći. Što ti je smetalo što je obukla uske farmerice ili šta već? Već sam ponavljao da mi nije smetalo što je obukla uske farmerice. To mi uopšte nije bio problem nikakav. Nego je problem što se obukla elegantno, lijepo, fino, pristojno, normalno mi je djelovala u skladu sa... Ne znam, dobro, nisam se ja baš tako... Neka vas, ja vas puštam da vi pričate šta god hoćete ođe. Rijeđajte me, radite što god hoćete ođe, krijte, pravite budalom, nema veze. Doće vrijeme kad ću vas pitati, ja isto to. Pa ćete posle vi na svoj način da objašnjavate to, nema problema nikakvi. Ja ću vam ćutat i gutat sve što god budete radili. Kako se zove, Milane, rekao sam ti što je bilo. Onda je došla, presvukla se u kuću, obukla u sredi januara misiji, ja se unutra mrznem u jaknu. Ljudi su bili obučeni u jakne, bilo je jako hladno. Ona je obukla neku majčicu do pupka, neke farmerice iscijepane, pola nogu iscijepano. Ja ne volim to tako oblačenje, već to znamo. Ali ja sam više, evo, možda to ljudi ne mogu da slušaju mene, možda sam im postao dosadan, možda ne znam ni ja, nema veze, nije problem, ja ću eto što kraće iskomentarisat, štikle neke, isto tako, nije problem što su štikle. Nije to ljubomora, to je, zašto bi, na šta da budem ljubomoran?
Na to što se ona obukla tako. Kad si govorio da je to sve uradila da bi gledali u njeno... Ne, nego da bi ona, pa ona je možda želi i to da... Ona je možda sklona, ja ne znam. Ja nju i dalje ne znam. Slušaj, mensure, ja sam rekla... Slušaj, mensure, okej, šta si mi rekla? Ja sam ti rekla da to uopšte nije bilo... A što si se, evo, aj daj nam jedan razlog što si se presvukla. U hladno ti bilo unuka njima... Mensure, njena svaka fotografija i snimak iz privatnog života je takav. Ona ima 17 godina. Dobro, izvinjavam se, ja sam... Ne moraš, nego zanima nas što. Što pokušaš na sve načine da je preokreneš. Dobro, pa jeste, to je moja greška, jedna od, mislim, moja greška. Mislim, okej, utisak. Nisam ja... Da je to tako da sam ja to htjela, uopšte to nije to. Nisam ja grešan. Možda nisam ja grešan jer ne znam da nemam lošu namjeru prema njoj. Ali to što ona možda tako voli... Ubaciš nešto bespotrebno. Ja da mi klošari bjelosvjetski govore... Evo, ja sam rekla, Ratko, rekla i na novinarima. I da mene pocijenjuje neko ođe, da me vrijeđa, da mi... Ne znam, ja na sve... Sad izmišljaš sve, sad sve izmišljaš. Ja ti kažem, evo... Tvoja devojka je plakala najboljoj drugarici. Jeste. Samo slušajte svi da li ja lažem. Ja to potvrđujem. Milica, devojka ili šta li već njegova, je plakala i pokazala Alek svako kroz suze. Udario me. Evo, dajte... Je li tako? Pa dajte, evo, ali čekaj. Onda sam iz njega morala izvuć. Ko onda pravi nasilnika od tebe? Mi ili ona? Kako da napravim nasilnika? Jer ja njega, ja sam prava krenula. Ja sam on mene nasilio. Ko nisi reka, ja ga ujelo, on mi vratio. Nego si odigrala ulogu. Rekla sam, jesam. Tako ili ne čutiš? Prvo je žrtva bila došla da plati. Ovo je bez razloga došla. On ne razume ništa. Šta sam rekao? Ma kako bez razloga? Koliko smo se shvatili? Ali ispada sami ti što si ti Alex došla i rekao, on je meni ovako. Kapriš, nisi joj došla i rekao, Alex, mi smo se pogurali, pa je on to uradio. To! Kapriš, neko ko mi je samo dao. Ne, ovako je rekao. Milane, ovako je bilo. Milane. Ja, kaže, ja ne znam koliko ćemo... Čekajte! Ne, ne, ja sam rekla, krivo mi je. Pusti je, ne možeš mi sve ga pričati. Dobro, boli me uvo. Ja ne znam koliko ću ovo moći još da izdržim i ne znam zašto ja ovo uopšte trpim. Slušajte, ljudi! I zašto radi on ovo? Kaže, i ako ja gledam, ja neko Milica mora to... Ponovi se kako je rekla, ja ne znam. Ja ne znam da li, koliko ću ja moći da izdržim i ne znam zašto ovo još trpim i koliko će ovo trajati. Zbog Irme. I ovaj, i u momentu je gledala, ja joj govorim, pa moraš da prekineš za ovim i ona govori kao, udario me ovdje i ovako pokazuje. Evo ja ti kažem. Vam ja gledao. Evo ja ću da ti kažem. Pa ja sam gledao. Evo ja ću da kažem sad. Mene, ko bude udario, zaklaću ga. Neovisno ko je, ne može da ne udara niko. Pa dobra, nikad u životu niđe. Ni ona. Voli me žensko. Majka ako me ne bije. I ako me ne udara. Neće me udarit niko. Voli me sam narod ovog svijeta. Nemojte da me... Samo me nemoj da... Samo nemoj da me ujela. Ujela me. Ujela me za ruku. Ovako sam je mako. Ali mi to znamo. Ti da ni... Pa nemoj da me dirate, to radio, ja mi bi tebe niko. Kaznili. Vratili smo se, mnogo poruka stiže za Edisa Fetića, kažu da je legenda. Evo, jedan iz Pazara, tvoj, kaže, tvoj kolega, nisi, ne znam, nije kolega, ali kažem, eto, tvoj... Poznanik, prijatelj, sugrađan. Da, sugrađanin tvoj, kaže, nemoj Edo da psuje, mnogo topije u tom fazonu nešto. Aha, mi napisao Benjamin. Evo, kaže ovako, ja pročitat ću sad stvarno, evo, ovako, gdje si bre? Evo ga, kaže naše mediji, nemoj psovati tobe, Jarabi, pitaj ga kakvi smo to natpisi na majici. Šta piše tu, Edo? Ja nisam ni pogled. Nisi ni vidio. Gentleman, srcelomac. Gospodi, kakav doktor, vrate. Sad vidim ovo, bre. Čekaj, bre, uzumiraj to. Pogledaj, gentleman, srcelomac, krv na srcu. Šta je, bre, ovo, bre? Dnevna kombinacija. Ivica i majica, o, vidi, vidi ovo, čoveč. Dobri gledaj. Evo i meni stiglo, čekaj. Gde je Edu stetoskop? Pošto si doktor. Opa! Stetoskop, dok ja vratim sad šta je stetoskop. Ukucaj na Google, evo neka, javlja se Kaća. Neka lepa plavuša, kaže. Što doktori nose oko vrata. Bravo za gosta, sve pohvale za vas, super ste. Da. Stiže nam poruku, čitaj, čitaj, Fićo. Doktor Edo, jedina osoba u povijesti realitija koja je u jednoj emisiji dva puta vratio novinara na fabričku Ne, jeste, to je stvarno... Da, ja sam imao rat sa novinarima. Meni su sve oni bili krivi. Idu,
A kad si došao, si se svađao s nekim? Ma nisam. Ne, svađao. Nisam, daleko od toga. Evo, jedno, video si sada tvojeg drugog prijatelja, kažemo, s njim si bio i najbolji u zadruzi, Mensur. Evo, uporedi nam ga, kakav ti sad Mensur u ovoj sezoni? Boki, hoćemo samo, evo, mi imamo jednog našeg kolegu reportera koji je na ulicama i njemu bi vrlo bio koristan neki tvoj savjet. Da, možda dođi kod tebe na dva dana. Muško-ženski odnosi, pričat ću ti posle. Ljakse, da li si tu? Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro, nalazimo se na Novoborovskoj pijaci. Sa mnom je ovaj divan čovjek. Moje ime je Stefan, drago mi je. Drago je meni, jasno, Rade. Rade. Rade, dobro jutro. Recite mi, šta se kupuje ovog jutra? Pa, malo voća, povrća. Malo mesa. Od svega pomalo, valja. Vitamini da se unesu kroz hranu. Jest, tako je. Malo fizičke aktivnosti. Da se prošle do pijace, jel tako? Peške idemo iz Ivana Ribara do pijace i peške. Svakam čast. Jel pešaka u stepenice, postoji li lift? Ne, nemam mnogo stepenice. Malo. Dobro, to je dobro. Recite mi, od povrća voća, šta se najviše kupuje sada u dobu godinu? Pa, pomoranđe, limun. C vitamin. C vitamin, da. Citrusi, to je najviše. Grejpfrut. Po neki put. Jel se miksa to onako da se napravi sok? Kako kad, imamo i one miksere i ono, ali najbolje je da se pojede kad se očisti od kore, onako da pojedeš sa onim mesom i ono sve što ima. Dakle, najviše vitamina, znači da se, eto, čuli ste da grejavate, nemojte da cejite u prazno, nego uzmite onako, pojedite cijelu voćku, najviše se vitamina tako nese, jel tako? I vlakana se dobije puno, a vlakna su... A da. Dobro, znači. To je najzdravije ono iz voćke. Dobro, šta se dešava na redu? Evo, vi ste nam danas na redu da pričamo sa vama. Evo, šta se dešava? Evo, pozdravljamo sve u studiju. Popričat ćemo malo i sa vama, naravno, nakon što završimo razgovor i sa drugim ljudima. Mi ćemo se prošetati i sad da vidimo šta ima još na pijaci i šta se to ljudi mogu kupiti. Vama mnogo hvala što ste popričali sa nama. Pozdrav za vas, pozdrav za ove momke i devojke u studiju. Hvala. Samo napred. Evo, pozdravljaju oni vas. Hvala. Hvala vam. Hvala. Eto, čuli ste, dragi moji, dobili ste pozdrav ovog jutra. Da ne bude vas samo ja pozdravljam. Evo, ima i drugih dobrih ljudi. Namesti tu šišku. Ovo je uživo bilo, ali možete nas pogledati na internetu. Na YouTube-u postoji, bit će uključenja pa ćete moći da vidite. Pozdrav, sve najbolje. Sabine. Sad ćemo da obiđemo, da vidimo šta se to možemo da kupimo. Vidi zelenilo. Vi mi pričajte, ja ću vama. Slušaj, brate, evo jedan lik mi piše na Viberu. Kaže, evo ga Ljakse kod mene u kraju, idem ga zgazim kolima, samo malo da ga očešem, tako da pazi kad prelaziš ulicu. A i gosti Edi Svetić koji će poslati da neke životne savete. Može sve, evo sad ćemo samo provodimo. Dobro jutro, razmiksamo. Kako ste? Dođe. Kako ide prodaj ovog jutra? Pa ide pomalo. Šta se najviše kupuje? Pa nema pravila, zavisi kako kad. Kako kad? Dakle... Uglavnom povrće, pošto vidim da je samo povrće ovdje, jel da? Povrće. Dobro, nije samo, ima svega. Možete, molim vas, pogledajte. Šarenoliko, zeleno-crvena danas dekoracija. Fenomenalno izgleda ovaj sam, kako bih, sama tezga. Recite mi, paprike, u ovo doba godine, ove... Ovo je sad uvoz, ovo nije domaća. A nije domaća? Ovo je sad uvozna roba, nema domaća. A jeste, zato sam se iznenadio. Znam da mi smo ranije kuće tu davali, moja kuća volo da jede papriku. Pojene tikvice možete napraviti, pojene paprike, najzdravije, a da nije sarma. I sarmice sa zeljem. Hvala vam puno. Imamo i cveklu, ko voli cveklu, da znate, ako ste imali nekakvu monoklozu, ako mi je pala, odnosno lošija krvna slika, opalo gvožđe, cvekla, borovnica, konjsko meso. Ne znam da odimo konjsku vesaru, ali evo idemo. Nek jednu tvoju familiju, ne moju, bre. Majmune, dođam. Tako je. Dobro jutro. Hoćete... Mi se izvinjamo. Kako ste? Odlično. Drago mi da to čujem. Kako ide prodaj jabuka ovog januara? Pa januar kao januar, mrtav mesec. Dakle, što se me tiče, obožavam, na primjer, pitu sa jabukama. Koje su najbolje za pitu? Pa, otprilike ove. Nakisela? Da, bolje. Nakisela? Yeah. Dobro, a recite, imate one zimske, one... Jel su ovo zimske, jel tako? Sve su vam zimske. Imam drvo ovako jedno u dvorištu, odnosno dva, mi smo to nazvali zimske. Onako su, malo su slatkasto kisele.
kao Kinezi, slatko kiseli sos. Evo, vi prodajte slobodno da mi ne... Nećemo, pa nećemo mušterije da teramo, da. Eto, ako volite da pravite pitu, odnosno volite samo pitu od jabuka, nakisele najbolje, ove najmanje. Fičko, za tebe ove peperoni. Dobro jutro, kako ste? Njegova ranja, važi, dobro jutro. Recite mi, svako jutro malo belog luka u jogurt ili bilo šta drugo za zdrav život, je li tako? Lepše, sa slaninom. Sa slaninom? A, slaninom, lepo, kakao jogurt. Kad dođe zadnji. To da ublaži malo onaj miris, jel da, verovatno. Najbolji izvor vitamina, odnosno zdravlje, beli luk, svako jutro u slaninu, eto, čuli ste. Penica, paradajz, nema lepše. Paprika ljuta. Pa da. I kažu, posle, kupujte ove vitamine. Kakvi crni vitamini? Samo priroda, jel da? Evo, ja sam 71, sad punim za 10 dana, 15. Ja nisam bio kod lekara 30 godina. Samo domaće ovo. Svaka vam čast, najiskreno. Izgledate kao da imate 50, barem. Barem 50. 51. je bilo daleka. Eto, pa dobro. Za malo da pogodim godište, jel da? Recite mi o ljutih papričica, ali imate nešto? Ima. Evo, imaš ove baburice, imaš suve, ljute, to sve ja nižem. Ove kisele, pečene, somborke. A koja vam je cena? Ja bih kupio, iskreno. Pa ove su cene od kilo, kilo meda to staje, ali se zovu tegle od kila. One su 250 dinara. I ove somborke i pečene ljute, ali to ima posta. To ima sa belim lukom, peršunom, u sirćetu i ulju. Odlično, to ćemo. Kolega, gledajte ovo, kolega, dobit ćete jednu teglu, eto, ne znam zašto ste mi dobar prijatelj, ali dobit ćete jednu teglu od mene za Novu godinu. Jesu ljute? Nisam kupio, evo ovog jutra. Biće ljute, samo ljute, uđućemo to i uđuću ti jedan čen belog luka, da ne kažem Jackie Chan. Potukla se dva bela luka, ovo ja dobio. Savine, pitaj nekog da li se pravi danas zimnica. Evo, Dragane, evo, samo sekund, zovu me iz Kraljeva. Ja vas čujem. Halo. Dobro jutro, jesu čujemo. Jel me vidite? E, na pijaci tu smo. Evo, samo da vas pozdravim, ne možemo dugo, ali evo, mašemo vam. Budite dobri pozdrav za Kraljevo i za vas, naravno. Evo, izvolite kolegu, prijatelja. Eto, javili smo se u Kraljevo. Mi ćemo završiti uključenje i vratit ćemo se kod vas da znate da uzemo sve to. Ne, sad ćemo doći. Dragi moji, da ne bi dužili ovo više, sve je ovo lepo i ja bih da kupim nešto, najiskrenije. Da li želite nešto da vam ponese možda? Ako ćeš brzo da stigneš, može neka vočka. Ajde, sad ćemo da se snađemo nešto. Da napravimo smuti. Da nađemo, da vam kupimo i da vam donesemo. Toliko od ovog uključenja. Eto, imali smo uživo live poziv iz Kraljeva. Kod ovog gospodina ćemo imati nešto zdravo, da i mi, nadam se, tako dobro izgledamo u 71. Budite mi dobri. Pozdrav za sve vas u studiju i za naše gledalce i vidimo se sljedećeg put. Ćao, ljak si. To je to. Zdravo. Hvala lepo, Savine, lepo je vidjeti ovako pijacu i mislim da ovaj pijaca već bila, vidim da ljudi su dosta raspoloženi. Ja nisam nikad bio. Dobar je protokol, da, ljudi, lepa pijaca. Bogata pijaca, lepa boja, zelenilo. Edo, kako su pijace u Novom Pazaru? Top. Kod šta se najviše prodaje? Pa kod nas je uglavnom to belo, što mi kažemo, sir. Kajmak. Kajmak. A mlečni proizvodi. Da, bo. Kaka doktor, razli, da li je moga? Ja vidim mocat. Ja ne mogu. Da li kad mislimo da nema dalje ti? Sad namešaj neki jurim, brate, pa kažu, pa zaru je dobar namešaj, pa da mi preporučuš, gde bi mogo. Ne možda sad da kažeš kod firmu koju, nešto da mi spojiš s nekim tvojim kolegama. Zovi, samo spojiću. Nisam mislio na to belo, sir, kajmak i to, na te... A to je njemu zbog mantila, znaš da je to. A ja sam možda mislio možda na ove, kako zove, prekrivače, na... Ma ima se. Kažu da je dole se dosta i to prode, kako se zove. Šta je to? Tekstil? Prekrivači. Prekrivači. I trenerke. Sve ga ima kod vas. Ja ne mogu majke. Najluđa glava. Edi Svetić. Kaže, ničeg se... Mi ne znam, on je nas razoružao. Ničeg se ne sjeća iz zadruge. Razoružao je iskusnije voditelje i novinare. Šta mi njega više da pitamo sve? Čovjek bi ubio poligraf. Razvalio poligraf, poligraf u zadruzi 10.000 evra sad košta. Sebe nam daš recept kako mi da budemo tako pozitivni, eto i gledalcima koji gledaju. I koji je tvoj recept za to da ti imaš uvek osmeh na licu šta god da se dešava?
pa gle... Ajde, izvali. A da nije ovo sa pijace bele to? Nema šta drugo. Šalim se, naravno. Ne, stvarno si da ste da polupo si nas, majke. Što sad? Ne, šalim se, ja sam generalno pozitivac i vodim se tim da sve što se dešava mora da se desi, ne možete zaobići i prihvatimo... Pozitivan si. Pa naravno, i prihvatimo... Što si došao koji si pozitivan, čoveče? A, pa... Alo! E, evo, ja im ideju... Nisu me testirali. Ja im ideju, pošto je Edo neseće uglavnom... ni zadruge, ni situacije odande, ako može režija da nađe neke best of, sigurno ima od deda, ako možete pripremiti u narednih 15 minuta, pa da mu pustimo čisto da prokomentarišemo. Ajde. A mi ćemo da pričamo o suštini života. Šta je po tebi suštini života, doktore Edo? Pa uvek, ja uvek to kažem da bude čovek srećan. Tu gde bude, da si srećan, da si zadovoljen, da su, kažem, opet... Da je u srcu, u glavi i pored tebe osoba koju voliš. Čim se to pomeša, onda izgubiš mir. Tebe je to, sada vidimo, malo ti je to i podiglo, da kažemo. Pa ja sam uvek podiglo. Druže, ja sam tamo, ako mi tamo nisu ubili samopouzdanje, neće niđe, tako da... Ti si otvoran. Motivisan si sad za život, još više vidim. Da, uvek. Ja sam uvek motivisan. Znači, to je neki, evo, pošto si ti doktor reality, sad moraš da posavjetiš neke učesnike, kakvi trebaju da budu u reality, šta bi im rekao? Pa da budu samo ono što jesu, stvarno. Evo što ti sad, mi pričamo priču, često se komentariše toga, ova igra igru, ona igra igru. Nemoš ti, druže, igra tamo, nemoš ti tamo ništa isplanirati, to se stvarno se dešava onako. I ja sam se tamo ponašao kako bi i napolje. A su tebi pitali da ste se ti, Dragana, kao nešto? Pa često me pitaju, jeste se vi nešto dogovorili, da, ja sam to često pričao i tamo. Pre ulaska, ja stvarno nisam imao pojma šta se tamo dešava. Nisam tu sezonu jedan gdje su svi pratili, ja nisam znao ni ko je Luna, nisam znao, jednostavno nisam iz toga. Malo sam pratio tu drugu sezonu, ali jedno je pratiti s polja nego ući. I kad sam je pitao kao šta se dešava unutra, kako, šta, kažem, znaš, ponesi 20 para crnih čarapa da imaš da promijeniš. Krv ti poljubim. A ti si onda, pa djo? Krv ti poljubim, oni mi glavu slomiše tamo. Ti si onda jedan od retkih ili gustih, kako god hoćeš, koji se snašao, a da nije imao pojma o realitiju. Ja ću se uvek snađem. Gde god da me baciš, ja ću se snađem. Mene je život. Samo da imaš to manje ovakvih, da bi mogli školu da otvorimo, to je akademiju. Da li postoji sad neka devojka možda koja ti je onako lepa i da je tvoj tip sad u ovoj zadrusti pet? Nema, stvarno. Nijedna baš? Nema. Definitivno ne. Fizički ne mora ona. Gledaj, mnogo ja sad... Da ti je lepa neka. Da mene shvate pogrešno ovi tamo, oni će se pronaći. Nisam iz te grupe, ali su mi mnogo bolji frajeri nego ribe. Gde, u ovoj zadruži? U ovoj, da. Ja se sad kapiram šta je rekao. Da, ti je tvoj prijatelj. Kako sad komentarišeš Mensura? Pa Mensi se dobro drži. On zna zašto je ušao tu, mi smo se vidjeli i pre ulaska i tokom godina sretali smo se često i pričali smo o svemu tome. Generalno on je mlad momak i zna zbog čega je ušao, ušao je da se čuva te honorare, da nešto zaradi. Mislim da mu opet ući u vezu tamo je teret, koliko god da s jedne strane ti olakšava kad sve delite u dvoje, ogroman je teret veza. Ali mislim da mu ta veza ne treba. Pogotovo sad ovomu, on se i dalje se nešto breca, i dalje se svađa oko nje. Druže, ako si nešto prekinuo, raskinuo, nema tu više češkanja, maskanja, da idemo mi sad na ručkove večere, spavamo jedno pored drugo. Ili ste zajedno ili niste, ili se odvojite. Ako si nešto prekinuo, pusti ti nju i ona tebe i svako svojim putem. Juče nam je bio Adam Đogani, njega smo pitali da li poznaje nekog od ovih trenutnih zadrugara, da li se s nekim video imao nešto. Jel ti poznaješ nekog, jesi video nekog možda pred ulazak ili... Neko za drugo će imao neko nešto s nekom. A meni neže, ja toliko znam, ja sam sedam po njegova faca pokušava da se ne nasmem. Jesi bio s nekom devojkom pre nešto imao? Prevario ženu Draganu s nekom? Ne, daleko bilo to. Jesi ble ovako prijateljski s nekim? Ne, ja sam... Ti pisala neka. Ja sam uvek... Kako? Ja uvek kažem da... Ajde, ne računam vas par s kojima sam živeo bukvalno tamo. Ni stvarno Milicu, Jelenu, Anu Korać, Iju, isto skoro smo se sreli. Ja njih gledam ko sestre.
I to je jednostavno neka porodica. Šta si ti smiješ? Sjetila sam se kad sam te farbala s onom farbom crnom. Kad si bio kao kroz dimnjak da si prošao. I o, da, i to je bilo. Evo te, vi ste terali cirku sa mnom. Ljupić. Ovaj, tako da, da ja nemam drugarice, ja se sa ženama ne družim. Ja sam to i tamo rekao, imam, imam dovoljno drugova. To pripučano se muškarac i devojka. Pa lepo, ne družim se. Čovjek kaže ne, istinu, kad nema uđe, druže, ja kažem, evo sa ovom bi bio u braku, ovu bi ženio. Koji bi sad bio ovdje u braku, koji bi ženio, koji bi ti drugarica bila? Ne bi nisi, ne. A, da moraš? Da moram, ne bi evo, bio. Evo, brak s kojom, koji te socira na brak? Da moram, obesio bi se. Realno. A koji bi opleo ovako čisto? Ne mogu to bez emocija. Ne mogu. Nisam svašto je, ne mogu to. Ja nisi svašto jezi. Ne, ja moram da se zaljubim, da zavolim, pa to kod mene traje, pusti proceduru. Evo vidite ljudi zašto je on doktor. Doktor Edi Svetić. Za međunožne i međuljudske odnose. Da. Druži, ja imao dve žene u životu, oni me napraviše od mene. Bio sa ženom i bio sa Draganom, to 7 mjeseci. Daj, dve žene, pa ja, Edo! Dve žene koje voleo? Ne. Voleo sam samo jednu i jednu volim. Ovaj, pa koju? Evo. Pa javi se, Edo, vidi. Vidi, živo se, klijent! Javi se, brate. Možda klijent neki. Evo ti ovdje. Uđi, evo ti, javi se. Gdje ti je to? Halo. Halo. A gdje si, brate? Ja, pričaj. Halo, jel me čuješ, brate? Halo! Halo, dobar dan! Dobar dan, evo, sa nama u studiju doktor Edo, da li imate možda neko pitanje za njega? Imam za doktora Eda. Stručno ili ne stručno, izvolite. Pa, iz njegove oblasti. Može, moje su sve oblasti. Pa, pošto kaže da je volio dvije žene. Ne, jednu. Nije isto voljeti ovaj... u domu svome i imati troje djece i voleti Draganu javno pred milionskim auditorijom. Gospodje, ja sam rekao da sam voleo samo jednu. Jednu, ispravio se. A ispravio se posle, ja sam čula kad je rekao dvije. Ne, rekao je... Ne, ja sam rekao da sam bio sa... Da sam imao dve žene, a voleo sam samo jednu i volim samo jednu. Ja se izvinjam. Odakle zovete, gospođo? Gospođa zove iz Komšiluka Edisovog, iz Bijelog polja. Komšiluka, kako vam je ime, gospođo? Moji su iz Bijelog polja, gospođo. A, drago iskradenik. Mi je, znam ja, Fetiću, odakle su Fetići. Iz Kradenika. Znam, iz Kradenika, ja sam iz Ivanja. E, nisam bio nikad tamo, ali voleo bi. A to je tvoja želja, da li želiš da odeš, da posjetiš mesto odakle su tvoji predsi? Ne, bio sam u Kradeniku, a nisam u Ivanju. A, pa to iz Kradenika vidi se celo Ivanje. Da li ste podržavali Edu u Zadruzi 3? Ne. Zašto? Zašto? Užas. Zato što je Edi vidio mnoge mane te Dragane Mitar. Dobro. Koja je bila u braku, on je bio u braku, nije trebao da dozvoli njegovu prelijepu gospođu. Koja mu je rodila prelijepo troje djece, žive i zdrave, nek su živi i zdravi. Da je ponizi na takav način, javno. Njegove stavove što su ga napadali, branio se sam, nije tražio podršku ničiju. Njemu ne treba podrška ni gledalaca, ni mide, lepoga, ni nikoga. Dragana Mitar zna odlično kakva je, znao je i privatno, i prije ulaska i ulasku. Zna kakva je osoba. Ako osoba koja ima dijete sa mužem, a na papiru je u braku, znači ne živi s njim, nema odnose, nema ništa, tako će sutra i Edisa Fetića da ostavi. Pa oni nisu zajedno, sad se po njegovoj priči neće da nam kaže Edis, ali mi mislimo da se pomirio sa njegovom suprugom. A pa meni bi bilo najdražije. E pa, eto, možda. Da je gospođa Da. Oprostila to što je on uradio, ali sigurno mu zaboraviti neće. Jedno je oprostiti, a jedno je zaboraviti. Da. Jel imate još neko pitanje, možda za Edu nešto vam odgovori ili nešto da nas pitate ovdje? Ili da... Pa, interesuje me ovaj, pošto kaže da je našao, drago mi je da našao osobu koju voli, koja je sa njime, koja ga ispunjava. Drago mi je što je pozitivan. Da Bogdan nikad ne bi bio, da ne bude pozitivan na koronu. Bio sam tri put. Da bude, ja sam doneo koronu tamo. Da radi posao voli, ali njegova majica mi govori drugačije. Srcolomac, ne znam ovo, ne znam ono. I vidite ne, to srca krvi ima, e. To mora kad dolazi na televiziju, ali ovako privatno je doktor. To je zbog medija. Hvala vam, gospođo. To je zbog gledanosti. Da bom, da bom. Hvala puno. Bravo.
bravo, rating vam je skočio zbog Editove majice. Da, pa užas. Jes, evo, hoćeš da nam skineš taj duk, da nam pokloniš? Naravno. Jel da poklonimo nekom gledalcu ako... Evo, kad se završi emisija, ili ću ostaviti tebi, ne mogu go kući ići. Ne moraš meni, nego eto, možeš nekom gledalcu. Hvala puno, gledalcu, što ste pozvali. Mislim da je režija nešto spremila za tebe, Edise, a? Nije. Nije još uvijek spremno, ovaj, pozdrav za Bijelo polje, je li Bijelo polje bilo? Yeah. Bijelo polje, pozdrav za moje Bijelo polje. Evo gledaju nas Google i svih delova se Bijelo. Znate, gledaju nas Australije, Islanda, Novog Zelanda, Amerike, Nemačke. Ono Island bio malo. Island, ja bre, Island, Italija, znači sve na I, Austrija. Austrija, sve na I. Indonezija, Iran, Nederland. Irak. Irak. Molim. Izmir. Ma zovu nas odakle god hoćeš, Edi se vidiš, brate. Zvan. Imaš nekoga ti da pozdraviš ovako sad? Koliko ja. Je zadrugara sad? Evo da možda napišeš neku čestitku, da evo čestitaš sad lupom. Boki, idemo na ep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 
čovjek ide u studio. Yes. Ja jedno čekam da reši spremi. Sprem. Puštamo poligraf, evo, samo to ću reći, Edo. Evo, to gledam. Da li si varao ženu i pre nego što si ušao u odnos sa Draganom? Da. Vaš odgovor je... lažan. Iznenađenje. Pa to, Edo. Ovo je on je želao, dakle. Da proveri da li radi. Da proveri da li radi. Čekajte. Ovo je to ponovo da... Dragana, razlog za dopa, dobro, dao logičan odgovor. Teo je neće u teo da se jebe, Poli, da vidi da li radi. Ovo je dobro. Ede, mogu ti uzim ruku? Možeš, naravno. Dobro, brate, ovo je to pismo. Eto, tiho, ljudi. Edo, dobio si ovacije. E sad, objasni nam, da li si iskreno odgovorio na ovo pitanje? Da, ja sam iskreno. Ili si namjerno želao da slažeš pa da... Ne, ne, ne. Ajde da ga čujemo. Pa evo, sad mogu sad da odgovorim. Znači, evo, opet postoji mogućnost. Znači, mogu da se igram i sa tim poligrafom, ali nije igra. Znači, ali nije igra. Iskreno sam odgovorio. Ja sam ovdje, čini mi se, par puta izjavio da je meni prevara i pogled. Znači, ja se tim vodim. Ja se tim vodim. I pogled, i pomisao. Imao sam to sigurno pre Dragane. Ne mogu da se setim tačno kad, ali sigurno. Zbog toga ti rekao, da, zbog toga sam rekao da. On je iz svojih aspekata govorio. Da. Ja sve odgovaram. Ja sve odgovaram. Da, to je meni. Za mene je to prevara. Ali da, eto, tvoja podsvest to nije prepoznala. Edo je samo priča... Kako može jednom podsvest da prepozna, a drugi put da ne prepozna? A nije, pa onda si lagao da ti je to prevara. Pokazao sam. Ovdje se nije... Lagao da mu je to prevara. Što nije naznačeno fizička prevara. Ali onda ti lagao, onda ti nas lažeš da ti je to prevara. Predstavljaš sliku kao pogled mi je prevara, ovo mi je prevara. A nije si s Tomovićem bila prevara. Ja sam to ovdje rekao 10 puta. A s Tomovićem ti nije bila prevara, a pogled ti je prevara. Ja sam to rekao ovdje 10 puta da je to prevara i za Tomovića sam rekao njoj da je prevara i svi... Ne, rekao si da nije, to tebi nije. Ti to ne vidiš tako, tebi to nije. Ja ne vidim tako, ali za mene je pogled prevara. Ne može ona, ona opet tvrdi da ne može... Ne, ona mene ne može prevariti ako nije sa mnom. Ona je tvrdila da nije sa mnom, znači nije me prevarila. Edo, odlično radi stvari gdje ima siguran odgovor i zna gdje će dobiti on daj konci odgovor. To je radio u drugom pitanju sa Dome. Znači, Edo zna da nije prevario ženu, zato se ponaša ovako cijelo vrijeme. I zato on, Dragan, ovako se i ponaša. I onda ovako priča sa mnom, da, on to dobro zna. I onda ovako priča sa mnom, kao ti Mića dobro znaš da je prevara, loša pomisla. Ovdje nije bila priča o pogledima. On se mislilo... Sem Dragane, Dragan nisi gledao, Dragan si imao seks, na to se mislilo. Na to se mislilo. Zato ti odgovor. Ne, nismo skapirali. Edo, Saša, jednu, šta te malo brate? Ovdje je pitanje, znači, zato je, nije rečeno da li si ikada ranije varao ženu, nego pre Dragane, znači... Da li si očijukao sa drugim ženama? Bravo, znači, ovdje se daje, zato što si imao... Stanite malo da kaže, ajde, evo nek tuđu bunju malo i vajte, da kaže nešto jebote, što znači mišljao je, stanite še malo. Tako znači ništa. Edo, ovdje je rečena Dragana. Ja sam rekao šta je za mene prevara, ja sam na tu prevaru mislio... Znam ja šta sam mislio, ja slušaj šta je neko drugi misli kralj. Ako se spomene Dragana, sa njom si imao seks, ovdje se mislio pitujem na seks.
a ne na poglede. E, tako. A ti se vrlo inteligentno si znao i onda si namjerno to rekao znajući, jer nisi nikada fizički prve ženu sam sa Draganom, ja to znam dobro. E, ja to znam. Hvala ti, Mićo Luna. To je cijela priča. To je pre... Zato si ovdje sigura da se ovdje ti... Spreda s cijelo vnjema. Šta ti kažeš? Ja se tvoja zr, eno, prijas. Legla sam, muka mi je, što nisam jela, popila sam antibiotik jak. Pa, ja meni ovdje ništa više nije jasno. Ja ne znam ti si sad još više izgubljen izvuljen. Isko sam izgubljena, ovo sad odgovor. Čovjek je bukvalno... A ne, ovdje sam bio, ovdje sam proglašen kao najvećim švalerom, evo sad. Ne, bukvalno čovjek je sebi ono... Au! Brate, se kad se setiš ovoga, bato. Nije mi dobro. Ovo je legendar na stena, nije mi dobro. Ali dobro, opet kažeš, opet možeš ovako kad pogledaš jedno lepo životno iskustvo, reality, ono... Da, ozbiljna obeleži... škola, ozbiljna škola. Pošto si još ozbiljniji sad? Sasam to. Sasam kad možda kažeš, sve sam prošao u životu. Pa ja kažem, nisam bio u vojsku i onda mi ovo bude kao ti neki vojni, neki vojni rok koji sam služio. Ja sam ga baš onako junački. Da ste ljudi odgledali kako treba. Baš onako u full. Od boostera do mastermind. Da ste mi inače, što Mića jedva čeka kad je nešto kaže da ustaje da ga demantuje. Jedva ček. Ali možda, evo pazi, Edo bi mogao stvarno za ovo jedno iskustvo, za jednu sezonu realitija, da stvarno predaje ovim novim učesnicima Bože, kako da... Brati. Kako, eto, ti bi mogao da budeš dobar profesor, kao da dođeš, da održiš jedan kako seminar. Kako restart bi mogao da bude na seminaru... Katedru. Da im ispriča kako... Kako reality da ti bude kisela voda, eto, da. Znaš, da je bila i kisela voda. Dobro, nekome kisela voda, nekome i bilo i uprkos gorkili su slovima. A nekome čaj od Lijandera. A reci mi, da li treba praštati prevaru? Da li može da se oprosti prevar? Pa gledaj, to me zanima. To je nešto što, ja mislim, da smo mi stvoreni da praštamo, tako da nije jak. Pa ne, stvarno, sad nisam ša, ali opraštam. Šta je priča? Priča je da nije jak onaj koji prebije 10 ljudi, nego onaj koji može oprostiti. Tako da ja mislim da... Ti imaš nekome nešto da oprostiš? Ja sam svima sve oprostio, naprijed. Meni tako lakše. Meni mirno. Znači svima sve oprošteno, naprijed. Pesmo oprosti mi. Da li bi ti oprostio ženi prevaru? Da. Da, u tom momentu... Ovako da ti se desi, na primjer, kao što se desi... Gledaj šta se dešava. Šta se dešava? Žena je drugo, drugo je to... To je, mi smo u principu tad više bili kombinacije nego što smo bili zajedno, ali ajde, nije dobro, to sad pričaš da si ljud. Bilo prošlo, ne, nisam stvarno, ja da sam bio ljud, ja bi tad bio ljud, nemam problem ja da kažem. To je istina, ja sad mogu reći da nije i tešice, da nije, ali to je jedina istina. Ja uvek mislim da povređena žena i žena koja ima razlog da to uradi, da uradi. I da, ako sad opet od osobe do osobe, ko može da oprosti, ali nije to priča o prostima, nisam zaboravio. Ako sam prešao preko toga, to više ne postoji. Pa to, da li misliš da bi mogao da ponovno, na primjer, eto sad ti voliš nekog i ona proba da ode dalje i poslije ti se vrati, kaže, pogrešila sam. Pa dobro, ljudi su greše, ja se slažem s tim, da ljudi uvek, ako ti nešto uradiš i onda očekuješ da ti neko oprosti, onda moraš biti ispravan i prema tom drugom. Ako ja očekujem oprost od tebe, moram ja tebi oprostiti, jebi ga, to je nešto ravnopravnost polova. Samo sekundu da kažem, ko nazove u narednih 5 minuta ne dobija ništa, tako da, eto, možda pozovete na 306-3573, hvala, jedno, nastavi. Pa eto, ja sam rekao ono što mislim, tako da... Teže je to, uglavnom se, ovo je Balkan, moramo to prihvatiti, to se ženama ne oprašta, a muškarci sad, aj sad da se ne lažemo, evo tu smo trojica muškaraca, ima ih još tu okolo, 90%. Oni su izjavili da nikad nisu prevarili svoje partnerke. Ko? Ja kad sam bio u vezi, imao sam 3 veze, nisam. Ali dobro, opet ja kažem, i pogled je prevara, tako da, evo moš priča da ti nije otišlo nikad oko za drugu ženu, koliko god da si... To da! Druže, ja kad pomislim, meni to isto. Javi se, Edo, ponovno, molim. Dobar dan! Dobar dan. Dobar dan. Čestitamo, niste ništa osvojili. Ja baš mislila da sam osvojila taj dug za moj muža koji je... Ne može za muž. Nije za muž. Ne može za muža. Pa nisam ja... Pa, moraš da muža, pošto nemam švalera šta će. Jes da iz Novog Pazara, ali nema duplikat, ovaj duks. Odakle zovete? Odakle zovete, ja ću pitati nešto Eda.
Snežana, zovem iz ovog Sada, da pozdravim sve vas i sad. Super ste, sve ste bolji i bolji. Hvala Bogu, zdravlja i para. Pozdravim Eda, on je stvarno cool, onako baš. Bog, Bog. Zlatan. Kakav je frajer Edo, ako imate muža, slobodno odgovorite. Odličan je frajer, zove. Jeste, ovo je, prolepšo se, brate, sveže kao jež. Ali to sad sve govorim pred mužem ovim, pa sad ti vidi. Uje. Ostavi broj produkciji. Jer imate neko pitanje za našeg gosta, mastermind-a, doktora? Ništa, samo da vas sve pozdravim i da sam htjela da vam dam jedan predlog što se tiče emisije, pošto svako jutro vas gledamo. Okej, je što imate nekog vezanu zadrugu, naravno to je tema emisije i logično. I mislim da bi uvek trebali recimo nekog, kao što je pre neki dan bila frizerka, korisne savete, onako, pa da bude... Slažemo se, da. Pa tako neko... Pa to i hoćemo, bit će, nego su praznici bili, pa vraćaju se svi sa odmora, bit će svega. Svi znaju neke korisne savete za nas, koji ne možemo stalno ići, pa tako da ono baš to je recimo... Biće iz svih sfera života, iz svih sfera života bit će gosti, tako da ne prijete... Advokati, javni tužioci, sve. Da, bukvalno sve sfere života od doma do doktora. Ovi što se vode u normalno. Edo, mi smo se još skoro približili kraju. Hvala ti što si došao, znam da si rekao da ne želiš da ideš po emisijama. Hvala ti što si nas ispoštao, ipak smo mi živjeli zajedno toliki period. Mi smo cimerije. Eto, možda pozdraviš nekoga ko želiš, naše gledalce. I super emisije. Sve iz struke, naravno, doktore. Iz struke sve moje ove kolege. Koliko struke imaš? Koliko hoćeš. Kad bi stao da pozdravljam od tenisa do futbolski pusti. Trebalo biti dogo. Hvala ti što si došao, eto. Ti se dopalo ovdje kod nas? E, super, je pozitivna. Ba dobro, mi smo... Mi smo bili danas dobri domaći. Mi smo ti spremili jedan smoothie, inače ti si sportista, ali danas je tako, nije stavim dobro vreme. Nemoj, piću vodu, nije to. Ja verujem da će još, da će, eto, u jednoj od narednih emisija možda doći sa svojom lepšom polovinom, ako je god to bila. Dobro. Tako da, ja bih volao da nam opet dođeš, da ovo ne bude ono, jedino gostovanje. Kad god dođeš u BG, dobrodošao si i u emisiju i ovako. Hvala vam što ste me pozvali. Hvala ti što si nas restartovao, a mi sad idemo da se restartujemo tako što ćemo ići na pregled noći. One and only Dr. Fetić. Dva sata, 48 minuta. Ej, skoči kako će ti biti lakše. Ej, skoči se što da radiš. Ti biti lakše i... Da na silu drži. Lakše i šta, ako ti je lakše. Trebao kroz poželju se ti što da svoj učer pasi. Da se ne privatim što sam. Nisam ovo očekivao, ali ne od Dejana, nisam ovo očekivao od nikog kog sam vidio na klipu, ni od Marka, ni od Dejana, ni od Sandra. A sad ću reći zašto. Pa vi recite, ja idem zapalit napolje, uopće neću nikog slušati šta priča. Dejan jeste i povrijeđen i to sve izdešavalo se, šta se izdešavalo. Ovdje, ova je, vidi, sve, ajde, sve što je napravila, ovdje je kukumakala, plakala, sad dal za njim, zbog toga što ne može biti s njim, za mnom, radi bilo čega. On ju je onako, stao je muški, imao je neki stav. Ju je rekao joj je, ajde odjebi, bježi ovo, ono, tu ju je opsovo pred kapijom, ne znam ti ja šta sve. Na žurci, ja svojim očima sam vidio da stvarno Dejan pleše s drugim djevojkama, opušten je, pije, ponaša se ono ko slobodan momak i onako kako bi trebao nakon svega. Zezasa. Treba po meni ovo kad kažete ne treba da satire od a ne da doktor kaže kako se to radi. Klin se klinom izbija, zub kad boli ide se kod zubara, guma kad pukne kod vulkanizera, žena kad te ostavi preboliću s 22 druge. Ovi što misle da je drugačije, da im ja kažem kako jeste. Zato su tako i šta je učinak? Znači satiranje od je preboljavanje nekoga ko te povrijedio i neke žene koju ne možeš iz svoje glave izbiti, idealiziraš ju i misliš da je ona zadnja na svijetu. Miroslav Ilić, nije život jedna žena, nema tu. Ideš 101 i da zaboraviš tu jednu. To je doktorska disertacija, potpisao Filip Car. Druga stvar, znači, kad vidim situaciju, di on je stvarno bio opušten, otkačen. Ona je došla na rulet stol, igra sa mnom rulet. I kad Dejan to sebi napravi, ovo je najgore po meni što si je napravio sve ovo zadnje vrijeme.
On ide plakat u vešaj, Bože, šta mi radi, Bože, kako nisam pao po tada ljudice. Sandra i Marko, još mi nelogični da nađu snage u svemu tome, da idu sa žurke, da budu uz njega, ja ih razumijem i da ga gotive i da razumiju cijelu situaciju, da ju ublažavaju, da ne dođe do nekog možda nekih stvari. Ali meni, i onda ide taj moment kamere. Na kojem ona je na rulet stolu di pjeva, a ti plačeš u vešeraju i kako ona to može. Meni je to nešto što moja muškost ne može podnijest. Evo vi tješite 4 mjeseca, on sve gore. Pa ti je, ušao u ljubav s njom, ona više puta nakapio i izašla nego što je vode pila. Okej, evo ja da budem bezobrazan. Ti tešio, pa rekao da drka njen čale. Vaš seks iz hotela, pa se miriš, pa Maju hvataš za vrat, bataš stvari, sutra vadiš iz leda. I šta mi se kaže za to, Dejane? Da si nenormalan. A jak posle toga, koliko smo bili u vešeraju? 10 minuta. Vratio se na žurku, došao ovde, polila me, pogodila me pepeljarom, pikavcem, pravilo sam, nisam caplaku ni odreagovao. Ja joj to je bila noja. Ja sam rekao da ću ja emocije imati do kraja. Sad je jezik, daje se. To je poenta, to je suština. Vaše priče je suština. Ne do kraja, nego da ja ne znam. Dobro, suština, ti njemu kažeš da je za te situacije. Da ću se vratiti u kako se... Da, to su stvari. Evo vi ste u pravu, meni je to nelogično. A ti je logično da neko drugi radi. Zato kažem da ne treba više ovako. Ako, Filipe, ako... A neću bit s njom u vezi. Ako i treba. A ova neće sad na ovu temu jednu riječ reći. Ja vam garantiram životom. Jedno slovo neće proći. Naravno će čuti. Poenta svega toga je što je ona noć pre toga ovde govorila za decu, za kuću, za pomirenje, za šansu, za ovo, za ono. I onda mene kad je sve to sahvatalo, kad sam vidio šta sam vidio, oborilo me na 10 minuta, vratio se na žurku, vratio se ovde sasvim normalan. Ja sam rekao da gasim sve sa njom, ali da će ostati i u nešto meni ostaće, što će me natrati da plaćem. Dok se ne desi nešto što će mi izbaciti ovo i to je to. Ali nenormalno je, na primjer, da ti joj... mamu i tatu i daš joj šansu da Maji baci stvari pa joj vadiš. To su nenormalne stvari, ali okej, oprašteno, psihijatrijski slučaj. Slažem se, tako je. Ali šta je kad ona tebe vidi na krevetu s Aleksandrom i na plesu s Aleksandrom i Marijanom? Isto kao što ja gledam u odnosu dok sam bio s njom dok ste flertovali. Isto kao dok si ti šišao, dok si se šišao ovdje dok ti pevala pesma. Ali okej, ali ja nju štipaš. Ja nju utješem, ona ne plače, a vi plačete u stješenje. Isto kao dok je štipaš. Ali da li ćeš ili plaka, Dejane? Šta ćeš ti raditi? Da ćeš maltretirati, tući, daviti, gušiti mamu, tatu, babu, dedu, drogirati, potrošiti, pari i ostalo. Vidiš kako namećete to. Ja davio i gušio nisam. Jesi, Maju? Ma ja sam se branio. Dobro što ja da radim. Ma vama da se tešavam ono što meni, vi bite... Ja se ne branim, ja zaopacim obranim samog sebe. Vi bite cijepali glave. To što sam ja trpio prošle i ove godine od žena, vi bite ih ne davili ili sprečavali, nego ubili. Nego sada imaš potrebu da je odbraniš zbog toga što si sad ti odjednom tetovirani Sveti Sava Mirotočivi koji se pojavio u realitiju. Nemam potrebu. Ovo je najnelogičnije što sam vidio tebe za 4 mjeseca. Što sam zaplakao? Ovo, onaj zaplač, razbijanje, sve. Sve sam razumio. Ovo sada nisam. Ovo se ne razume. Uvijanje Dalile koja hoće biti s tobom. Stav, sve, ples na žurci, na krevetu, ovo ono. Sve okej. I onda situacija kad si nju vidio na šanku, plač. Ne, kad sam ja... Ja sam vidio... Evo, oprostite, griješim. Hoće da kaže, razumeš, kao kad je vidio da je ona vesela. Dok je gledala njega tužno, ona je gledala njega dok on igra i muva se. Kad je ona bila vesela, onda je kao počeo plaći. To on kaže, mislim, kažem ja. Ja sam, kad sam se ustao, rekao da ne razumijem ni njih. Jeste 5 mjeseci nešto postigli? Evo šta ću ja sad! Stani, Sandra! Evo šta ću ja da uradim! Evo da ti pomogem! Evo da pomogem tebi, slušaj, stani! Jeste to postigli? Stani, evo! Dobro, onda treba za reality da plaćeš čovjek. Da evo ja da pomognem! Ne, ja sam lud, opće što... Ne, stani! Da. Kariću! Evo kako ću ja pomoći Filipu! Svaki dan ću napominjati sve najgore moguće stvari da se ti ne pomiriš sa Dalilom do kraja realitija, da te roditelji ne bi tušili. Ja se neću svakako pomiriti. Da bi mogu kući da se vraći. Mene su roditelji tijeli tužiti za stvari koje je Maja izgovarala za moju sestru. Izgled Maji zbog Dalile, koliko se računa s tim put. Ja ću se svim silama potrebiti. Ne želim da pati, želim ti dobro. Ne trebaš mi to. Želim ti dobro. Ja i Maju i Dalilu. Ja ću ti pomoći. Ja ću ti pomoći. Ja ću reći kako njen tata drka
što si rekao, incest, kako na tebi rekao da ti svoje, sve ću vam napominjati. Ali mogu ti nešto reći, razlika između mene i tebe. Ja čim vidim da je neko loš, metla. Pa je loša. Metla, idemo dalje, rođače. Siđem s ovog perona i uzem. Pa to je poenta, zato si ti pružio ruku, jer si ti dao metlu. Ti si dao metlu i povukao žbunje. Ali opet radi sebe. E pa radi sebe, ne radi mene. U tome je stvar, radi sebe. Ti govoriš da si zbog mene, ne zbog mene, radi sebe. Zbog svega, cijela situacija. Zbog sebe. Situacija koja se dešava tebi se odražava i na mene. Ne. Kako ne? Samo na tebe. Kako ne? Kad ona tebi se umiljava, oni govore da to radi mene. Sve radi tebe. Ne treba da te boli po mene. Kad ona plače, oni kažu da plače radi mene. Ne treba da te boli po mene. Ne radi tebe. Ne boli mene, da ne boli. Odražava me. Ja sam ne kradi sve ako hoće. Indirektni krivac. To te boli. Nema više. To te boli. Nema više. Evo, neke najgora. Evo, ovako. Neke, samo malo. Šta je to? Ja mu govorim da treba da od... Ja mu ne fine, fino. Sa njim o samom ružu. Samo, ajde ti zaveži. I jednu ljubičastu u koveru. Ovako, Milane. Ja se izvinjavam što sam prevario Dalilu. Što sam rasturio brak. Što sam napravio sve što sam napravio. Što sam uradio ovo što radim. I što sad nećeš... Izvinjavam se za sve ovo što sam uradio. Dečki, vi to nalažete. Smešni ste. Ali vi? Eto, super. Smešni ste. Ovo, šta je smješno? To što ti pričaš. Evo, ja što pričam. Ovo je moje biti sa njom. Ja ili ti, ili ovo što on radi. Izvinjavam se svima. Šta je smješno? Evo, izvinjavam se svima što sam prevario ženu javnu televiziji. Ali ko je rekao da je on prevario Dalilu? Ko je rekao? Ja ću da budem s drugim delom. Kojeg izlaganja? Kojeg izlaganja? A evo poenta vašeg tješenja, produkt. Ajde, ajde vi, marša ja nazad Dalili. Evo. Tako je, tako je, tako je, eto, ja kažem, sve loše što trpi i on i ona, indirektno se meni ide na leđa, tako je, tako je. 3 sata, 53 minuta. Odljena, ja njebem vas ustava sjedan. Kogo sate? Pogubilo si se, ne znam što želim na godi te ruci sat. 5 do 9. 5 do? 9. 5 do 9. Zaćete za 5 minuta. Treba ti razliku. Vjeruj mi kao psihijatra. Vjeruj mi. Vjerujem. Trebam. Treba mi. Mogu da idem spavac? Nemoj još, šta ćeš izvući? Što? Pa što sad, 5 do 9 je sad. Isti ti k***a u 5 do 9, 3 do 9, 9 ili 9 i 5. Čice, radi ovo, radi ono. Pridi, sjedi preko. Daj malo zraka da uđemo. Pa ne mogu ti se vratiti. Pa nisi rekla da ti se ne mogu vratiti? Ne možeš. Ovo je samo... Šta? A šta radiš? Pa što ja radim? A što radiš? Pa ja mogu da radim šta hoću. Davit ćemo se. Pa jesam, ali nema ni zraka. Lako što je meni sad toplo. I nek odbiju meni. Nek mi plate. Razumiješ? Ma zraka nema, čovjek, koji duk smrdi. Što? Što, ja se mogu ljubiti, ja sam slobodna. Jesi ti slobodna? Jesam. Koji je problem? Problem je što to ne radiš. Šta ne radim? Zbog osjećaja. Kako ne radim zbog osjećaja? Meni je došlo da te poljubim. Ljubilo mi se. S tobom. Božeš, ti se voziš i onda se zavoziš. A ne znaš ni sama di se voziš. U kojim momentima. Svako je nekome naš. Može ti neko biti. Može ti neko napraviti nešto najloše, a da ti želi najbolje.
opet mora tijeti sebi, ne možeš ti tijeti nekome nešto dobro, onda ne želiš sebi. Ovo je prvi poljubac koji se desio. Pa da, pa sasvim logično. Mislim, sasvim normalno, posle svega što se izdešavalo u njihovom odnosu od 26 dana, sasvim normalno da se ovo desi, ovo je čista emocija. Nadam se da je Dalila oprala zube, pošto je se par sati pre toga usro usta i rekao da neće pustiti vodu. Nadam se da je oprala zube kad su se ljubili. Normalno. Ja stvarno, ono moje plakanje je bilo stvarno nenormalno. Nenormalna situacija. Nenormalna situacija je stvarno... E, Filip, daj mani se i ti mene. Normalno, pa zato što sam vidio da si rekao, e, ono na konto... Pa naravno. A naravno, pa naravno i da ja kažem to. A naravno i da ja kažem. Što bi trebalo da umremo sad, jebute? Pa ja tebe ne pominjem. Ali ja kad god nešto kažem, onda nije, onda vi skočite kopiranje. Daj, i beži se sa teme klipa, da prit komentarišemo. Ali kad govorim dobro za Dejana, ko što sam rekao da je 90%. Ajde da se vratimo na klip. Evo, 90% puta u pravu, i ja sam 90%. Ja ću kratko. U njoj. A što ja nisam u pravu kada kažem, kad čovjek stameno kaže i svi podrže, i on prvi kaže, čovjek je napokon rekao onako kako treba. Možda nije imao nekog, osvijestio se na toj poštedi, doprije je neko, koliko puta nisu doprijeli do mene dok me Bruno ne ulovi za ruku i kaže, alo dečko, jesi ili si, šta si, daj tako, tako i tako, ja idem tako. Neko može, neko ne može. Ali ja nisam plakao kod nje, niti dolazio kod nje, da je to mene radilo na toj. Mene je sastavilo u tom trenutku. Ne, on je u pravu za ovo, da stav to, ja to, meni je to jasno. Ja sam Marko tio reći ovo, da ti... Pa moj stav je bio isti. Ali ti nisi Filip car i zato te žene ostavila zbog Filipa cara. Ali moj stav je ostao isti, ali emocija nije, razumeš? Ja sam plakao zbog emocija, ne zbog stava. Znaš šta mi je nelogično, ja sam poslušao ovo što on rekao za Dalilu da je nelogično i nepravedno. Kažem da jeste, objektivno, da jeste, tako je. Da. Tako je i treba još gore obrazložiti reći nego što si rekao. Ali meni kad kažeš ženi koja te povrijedila, napustila i ti joj prešao preko svega i oprostio i opet smatraš da te izigrala, da li je ili nije, to je vaša stvar. Smatraš da te izigrala, napustio si ju i rekao si neki, i uvrijedio ju i bio na tom krevetu i pleso na toj žurci, minut. Nakon svog tog plesa, alkohola, svega, kad si samo vidio da stoji blizu mene i igraš čipovima žetone i pjeva, ti si plako. Ma ne zbog toga, mene je sastavilo sve kao i svaki put, tako kad mi se desi situacija, dok nije bila tu... Nisam ja rekao da je on nasilu plako ili da je foliran što je plako. A ti, evo ti, koliko si ti puta? A nisi upušio oni, na primjer, isto kad si vidio nis plako. Nisam plako. Emo, mamo, pa to je ono što sam tio reći. Pa nemojte mi govoriti kad... Čekaj, da. Ljudi, opet smo se vratili.